Biće po volji I naroda I Boga. Glasaće za ljude koji kažu ne damo Kosovo I Metohiju. A zašto bismo dali? A šta smo mi to oteli na Kosovo I Metohiju? A šta to nije naše? A šta otimamo drugima? Jer dozvoljavamo da svi ovde žive u miru? Jer dozvoljavamo da se svi ovde razvijaju? Srpska radikalna stranka ne odbacuje nikoga, ni jednog građanina Srbije, ni jednu političku stranku. Hajde u front. Ne moramo mi da idemo ni napred. Hajde vi idite napred, ako mislite da smete. A da prokračimo put za Srbiju. Da je otvorimo put I na istok, I na zapad, I na sever, I na jug. Pa građani neka biraju gde im je najbolje. Hajde svi. Ali da se zakunemo da je Kosovo I Metohija u sastavu Srbije I da o tome nemamo s kim da razgovaramo.